Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim u Beo shopping centru, a ovde se održava manifestacija Ukusi Vojvodine. I hajde zajedno da vidimo šta su nam to Vojvođani lepo pripremili. Ukusi Vojvodine, a kada kažemo Kikinda, onda definitivno prvo pomislimo na vašu Ludaju. Dobar dan, moje veliko poštovanje, vi nam dolazite iz Kikinde, a šta nam sve lepo nudite? Ono što se naše poljoprivredno gazdinstvo bavi, bavi se proizvodnjom hladno seđenih ulja, putera i brašna od bundeve, od suncokreta, lešnika, maka, od koštice kajsije. Znači sad novu ponudu što imamo, imamo i kikiriki puter. Dobro, imate širok asortiman proizvoda. Koliko je to važno za mušterije? Pretpostavljam da svakom pojavom, svakom manifestacijom traže sve više proizvoda i širok, tačnije široku paletu proizvoda. Jeste, mi smo od prvih Ukusa Vojvodine u Limanskom parku još od 2016. godine, znači na manifestacijama i sajmovima ovde u Beogradu. Naši korisnici su naučili na naše proizvode, imamo znači stalne korisnike i ono što je bitno to je znači da stalno nešto novo što izbacimo na tržištu je interesantno. Kada pričamo o uljima, onda definitivno pomislimo na ulje od maka, imamo lešnik ulje, to toliko nije zastupljeno u našoj zemlji, ali šta sve imamo od benefita kada pričamo o tim uljima? Da, sve su hladno seđene ulje, znači rađena je sirova sirovina i samim tim i proizvodi imaju svoje zdravstvene benefite. Inače su fantastična salatna ulja, s tim što na lešniku i na suncokretu možete da pržite i da kuvate. 220 im je tačka dimljenja. Lešnikov ulje je izuzetno što se tiče ukusa, onako daje fantastičnu aromu lešnika preko sira, uz čašu vina i gotova večera. Dobro, možemo takođe ta ulja koristiti za salate, pogotovo kada je u pitanju bundevino ulje, ono je malo zastupljenije nego kada pričamo o maku i o lešniku. Koliko se sada kupuje bundevino ulje i da li ljudi znaju koje sve benefite imamo od njega? U poslednje vreme je porasla svest o korišćenju hladno seđenih ulja, o zdravim mastima koje se koriste u ishrani, tako da naši korisnici uglavnom koriste bundevino ulje, prelepo je preko salata, sa sirevima u kombinaciji sa sladoledom, ako niste probali, obavezno probajte. To nismo probali, ali su nam takođe preporučili da je zaista fantastično sladoled od vanile i bundevino ulje, nešto neverovatno i eto predlog za sve naše dragi gledalce. Kada pričamo o ovoj divnoj manifestaciji i nekako kada pričamo o vašem predstavljanju, kako vam se sviđa ovde u tržnom centru, topao prostor, napolju je hladno, ove nedelje ste upravo u Beo shopping centru? Jeste, Beo shopping centar se do sada pokazao kao dobro mesto za održavanje manifestacije i što se tiče Ukusa Vojvodine i Balkan Chase festivala pre mesec dana. Ljudi su zainteresovani, to su u svakom slučaju novi kupci koji, na primjer, ne posećuju sajmove i manifestacije na nekim drugim mestima, nego im je jednostavno ovo prosto izlazak ili poslepodnevna šetnja. Pogotovo kada je nedelja u pitanju, da li ste zadovoljniji kada prodajete subotom ili nedeljom? Kada je bolja prodaja? Pa za sada se... Za sada se pokazalo, znači da ljudi uglavnom subotom dolaze, probaju, prave onako neke svoje planove i onda nedeljom dolaze i kupuju. Znači, odluka o kupovini pada nedeljom. Nedeljom, definitivno. Ja moram da vam se zahvalim za sam kraj, da vam poželim naravno danas srećan rad i lepu prodaju, ali i sreću u proizvodnji i da obećam da ćemo se videti još na nekim sajmovima, šta sve obilazite, tačnije šta sve posećate. Sljedeće nešto što imamo u planu, to je tržni centar Novi Merkator, stvarno zdravo, četvrta manifestacija po redu i redovni smo na sajmu hrane i pića od 24. do 27. novembra u hali 3 Beogradskog sajma, pa vas sve i pozivam da dođete. Hvala vam puno i mi pozivamo sve naše drage gledalce za zaista neverovatna manifestacija koju ćemo i mi takođe posetiti i vidimo se tamo. Želimo srećan rad i lepo prodaju. Hvala puno.
Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u Savet nutricioniste. Danas pričamo o bubrežnim kamencima. Tanja, šta je to bubrežni kamenac? Bubrežni kamenac, oni koji ga imaju, nažalost, znaju jako dobro šta je. U stvari, bolje pitanje, kako on zapravo nastaje? Da, znači, kamenci znamo da je prisustvo čvrstih materija u urinarnom traktu, ali nastaje tako što se materije koje se rastvaraju u mokraći iz nekih razloga talože, kristalizuju i dolazi do njihove agregacije. Kad dođe do agregacije, nastaju kamenci. Ako još nije došlo do agregacije, tada govorimo o onom takozvanom pesku u mokraći koji je predispozicija za nastanak kamenaca. Inače, bubrežni kamenci u zavisnosti od mesta nastanka, od uzroka, od svog sastava mogu se razlikovati. Ima ih više vrsta i nešto se razlikuju i preporuke i za lečenje, a i dijetetske preporuke, jer jako je važna ishrana u procesu nastanka kamenaca. Nije još uvek, ne zna se još uvek sa sigurnošću zašto nastaju i koji su sve, sigurno je, da kažem, multifaktorijalno oboljenje, ali postoje činioci na koje mi možemo da delujemo, konkretno iz ishrane. A iz ishrane, koji su to faktori koji mogu da utiču nepovoljno? Ovako, sigurno se zna da preterana upotreba, odnosno preteran unos belančevina nepovoljno utiče na razvoj kamenaca. Rađene su mnogobrojne studije, konkretno hiperproteinske dijete, gde je sadržaj belančevina 2 grama po kilogramu pa i više. Na osnovu tih studija se zaključilo da su povećale nastanak bubrežnih kamenaca kod tih osoba. Nekada je bila, ne znam, Atkinsova dijeta ili današnje ove popularne hiperproteinske, sigurno mogu da uzrokuju nastanak bubrežnih kamenaca. Zato je preporuka da se belančevin unosi ispod 1 grama. Takođe, kuhinska so. Više od 6 grama natrijum hlorida u svakodnevnoj ishrani nepovoljno utiče zato što može da pogoduje taloženju, recimo kod oksalatnih kamenaca i kod drugih vrsta svakako. Tako da, znači, maksimum 6 grama na dan je tako jedna od preporuka iz ishrane. Dalje, recimo, unos tečnosti, jako bitan, svi mi znamo kada neko ima problem sa bubrežnim kamencom da je jedna od osnovnih mera unos tečnosti treba povećati, ali ima i tu nekih malih caka, da ih tako nazovem, koje tečnosti, kako, kada. Neka starija preporuka bi bilo svakih 2 sata, bar po 2 decilitara vode, a pred spavanje i 3-4, recimo, treba da bi se preko noći obezbedio dovoljan unos. Ali danas je, recimo, neka novija preporuka da mi praktično trebamo da pratimo diurezu. Znači, ukoliko obezbedimo da diureza bude minimum 2 litra na dan, mi smo onda uneli dovoljno tečnosti za taj dan. Znači, treba pratiti količinu mokraće u toku dana, ako je dovoljno izlučena, znači da smo dovoljno pili. Koje tečnosti? Možda će se sad neko i obradovati, osim oligomineralne vode. Može se čak dozvoliti i pivo. I kafa čak povoljno deluje, smatra se da je smanjen rizik od kamenaca kod osoba koje piju kafu. Naravno, nikad ne treba preterivati iz drugih razloga, ali čak i do 3-4 kafe može povoljno delovati na nastanak kamenaca. Od sokova su dobri, recimo, sok od pomoranđe, ceđene, ali nije dobar sok od grejpfruta i od jabuke, to je, recimo, interesantno. A vrlo je zastupljen, na primjer, pogotovo sok od jabuke. Da, na osnovu studija se dokazalo da nepovoljno utiče na i može da favorizuje nastanak kamenaca i grejpfrut sigurno, znači to treba izbaciti. Ima još nekih bitnih faktora, recimo konkretno ishrana bogata mastima može negativno da utiče, pogotovo ukoliko je osoba gojazna. I ako ima takozvani X sindrom, metabolički sindrom,
Kod njih je veoma povećan rizik od nastanka bubrežnih kamenaca, znači trebalo bi regulisati telesnu težinu, smanjiti nezdrave masnoće, povećati unos biljnih masti, ograničiti masti na maksimum 30% dnevnog obroka i voditi računa o procentu, odnosno unosu holesterola, maksimum 300 mg. Ako neko ima problem sa žuči, sa žučnim kamencima, vrlo često ima problem i sa bubrežnim kamencima. Takođe, recimo, kod dijabetičara, naročito kod dijabetičara kod kojih je bolest iskomplikovana sa bubrežnim oboljenjima, kod njih se često dešava da nastanu bubrežni kamenci. I takođe kod poremećaja štitne žlezde i paraštitne žlezde, znači tu isto su veliki rizici od nastanka kamenaca. Vino koje se pilo na bečkim dvorovima, a kažu da je bilo i na Titaniku, to je definitivno Bermeta. Kada pričamo o Sremskim Karlovcima, to je blago od Sremskih Karlovaca, ali ja bih rekla i cele Srbije. Dobar dan, moje veliko poštovanje kada pričamo o ukusima Vojvodine. To je definitivno jedan ukus Vojvodine. Kako ste danas? Dobar dan, dobro sam, hvala na pitanju. Imate Bermet, naravno, kako ovaj štand bez Bermeta ne bi bilo to, jel tako? Tako je, Bermet je naše poznato tradicionalno piće Sremskih Karlovaca, kao što ste i sami rekli, pio se još na Bečkom dvoru, bio je u vinskoj karti Titanika, to je isto jako zanimljivo. Da li je to istina? Pa, tako kažu. Tako kažu, da, dobro. Da. Kažu da čak imamo spise o tome, tako da, imamo apsolutno i dokaz. Da, tako je, imamo. Kada pričamo o bermetu, vi imate crveni i beli bermet, tačnije crni ili beli, kako se crveni to kaže? Crveni i beli, crveni i beli. Kao što se kaže i crveno ili belo vino, nema, crno vino ne postoji, ali crveno i belo vino, da. Koja je tajna vašeg bermeta? Pa, tajna je da je tajna. Dobro, zaštitili ste ga, koliko vam to znači? Pravo da vam kažem, ja sad baš nisam sigurna da je to dovedeno do kraja, ali znam da se radi upravo baš ovih dana su nam bili neki stručnjaci u vezi bermeta, u vezi tog geografskog porekla i svega, pa se iskreno nadam da će to biti ubrzo i završeno. Kada pričamo o vašoj vinariji, koji je brend vaše vinarije? Da li je to bermet, da li ste na njega posebno ponosni ili imamo još tu neke etikete, ono što ja mogu da vidim, to je roze, pa imate Cabernet Sauvignon takođe, kada pričamo o kvalitetu jedne vinarije, onda definitivno prvo probamo to vino. Pa jeste, mi imamo više vrsta grožđa, samim tim i više vrsta vina, ali nekako Bermet nam je najpoznatije i najprodavanije vino, samim tim što je on nekako brend naš karlovački i ljudi, turisti razni iz inostranstva i naši dolaze upravo zbog Bermeta, tako da se on zaista najbolje i prodaje i dobar nam je izuzetno, dobili smo nekoliko velikih nagrada i pehar i 6 zlatnih medalja na međunarodnim sajmovima raznim. Nedavno smo na Open Balkan Wine dobili za najbolje desertno pojačano vino takođe nagradu koje je u tipu Bermeta. E, tako da, definitivno Bermet. Koliko je važno da dobijate te nagrade i medalje? Koliko je to važno za jednog proizvođača da mu to bude vetar u leđa za ostatak proizvoda? To je jako važno. Mislim, pogotovo što znate da je da su na tim sajmovima stručnjaci, pogotovo evo sad na ovom poslednjem sajmu iz celog sveta, bili su vrhunski stručnjaci iz Dekantera, bili su iz Engleske, iz Francuske, Italije i tako, i da nam to mnogo znači. To nije isto kao kad običan čovjek proba i kaže sviđa mi se ili mi se ne sviđa, ili kad proba stručnjak koji zaista oseti sve te nijanse i sav taj kvalitet. Dobro, pokušali ste da nekako spojite sva čula i verovatno ste u tome i uspeli. Kada se isključe kamere, ja jedva čekam da probam moje omiljeno vino, to je definitivno Bermet. Što se tiče ostalih etiketa, eto, moramo da naglasimo i ostale sorte, ali bih ja takođe prešla i na priču o etiketama. Vrlo su zanimljive, vrlo su posebne i drugačije od drugih. Jeste, to je zanimljivo isto jer je moj suprug akademski slikar koji je i nosilac i vinarije i cele te priče, mi mu samo pomažemo. I nekako je uspeo da te svoje slike prenese i na etikete i na svakoj boci je neka njegova slika.
Tako da je to svojevrsna i izložba kad se proda slika, proda flaša, ta slika ode sa tom flaša ode sa tom etiketom u svet. Pa jeste, da. Zaista, gde su sve odlazile vaše flaše? Zaista, od Amerike do Australije, po celoj Evropi, ima i stvarno svuda. Dobro, hajde da nabrojimo šta sve imate. Imate bermet, beli i crveni. Imamo Cabernet Sauvignon, Cabernet Sauvignon Barrique, Rosé, belo vino Chardonnay i Neoplantu, to je jedna kupaža. Šta je ovo? Mi imamo i destileriju, prodajemo i rakiju. Fantastično. Da, imamo, sad sam donela samo nešto, ali inače imamo dunju i šljivu. Da, da li je šljiva srpski brend broj 1, srpski nacionalni brend, možemo ga nazvati, jeste. Ili ostale mogu da stanu na crno? Šljiva jeste nacionalni brend, ali ostale rakije se isto toliko traže. I cenjene su dosta, da. Dobro, kada hoćemo da nađemo vašu vinariju na internetu, šta treba da ukucamo? Ukucate Art et Vino, kao umetnost i vino. I imamo u centru Karlovaca galeriju i vinoteku, tako da možete doći da nas posetite kad god. Fantastično, jedva čekamo sledeće godine kad bude proizvodnja. Ja to više volim kada je proizvodnja, pa kad uđemo, pa i pokažemo kako izgleda proces proizvodnje. Koliko je važno kada pričamo o procesu proizvodnje da imate vaše sirovine, tačnije, da li je istina da vinograd traži slugu, a vinogospodar? Pa istina je, ima puno posla. Nekad se kupci žale, pogotovo sad u ovo vreme, da su malo možda skuplja vina, ali zaista kad se krene od samog početka, koliko tu ima rada, koliko truda, koliko obaveza i stresa i svega. Da mi kažete kako izgleda jedan vaš dan? Pa sad više je dan mog supruga, pošto dobro, ja samo malo pomažem, ali oni deca, oni sinovi su u stvari glavni u celom. Zaslužni za to. Vi ste ipak za marketing, eto, možemo da kažemo. Vi prezentujete sve ovo lepo, ništa. Nama je drago što smo se videli na ovim divnim ukusima Vojvodine i za sam kraj, koliko je važno da posećujemo ovakve manifestacije, da damo vetar u leđa malim, ali i većim proizvođačima. Pa, jako je važno i nama su baš bitna ovaj kontakt u stvari sa kupcima. Bitno je da se raspitaju o nama, da i mi prezentujemo, jer onda nekako usput i probaju, naravno, i onda najlakše se nekako dođe do kupca i najlakše bude i prodaje. Ja se vama zahvaljujem, a za sam kraj pozivam sve gledaoce, ako nisu posetili ove ukuse Vojvodine, da zaprate stranicu Ukusi Vojvodine i da se informišu kada je sledeća manifestacija. Prijatno!